Ima i ovo. Ovo mojoj ženi treba oko glave. Oko glave da sveže. Ove podije, ove noge. Nekad 80-ih ono je bilo onaj udarac. Ono je bilo bum. Gledam sad djeca neka se uči i ono izvalio, bolje da ne prilaziš. Naštila sam od prije rata u vratu cone te potrebne. Smijem okrenuti. Ja. Okreni se mi je tamo i došao ovaj moj jedan drug udara ono 500-600. Poteže on, ispada lanac i lopta, napada nas onaj čovjek, marš odavde. Jes bila fora neka, nema govora. Otamo on udar odavde. Onaj gleda djedu njega, marš odavde, obatali ste mi boš. Ja, ljudi šupaju. Ej, sad ništa više nije interesantno. Ovo je katastrofa. I u narodu ništa više nije sveto. Ništa.